Spremni, dakle, 24. jun, Ada, lepo vreme. Jesmo i jedva čekamo, baš eto nekako se sve lepo pogodilo. Prvo da kažem da nam je čast i zadovoljstvo da učestvujemo u ovoj organizaciji povodom 60 godina od firme Ada Ciganlija, tako da smo tim povodom i mi pozvani da se družimo sa beogradskom publikom sada u subotu od 21. Mogu da kažem što se tiče nas, eto mi smo spremni. Sve je spremno što se tiče Tropico Benda. Biće stvarno jedna prelepa žurka i vreme nam ide u korist. Biće besplatan parking, prvenstveno da kažem, za sve posetioce posle 18 časova, a i koncert je naravno besplatan za sve ljubitelje Ade Ciganlija i Tropico Benda. Mislim da je to jedna prava dobra subotnja žurka, što se kaže posle. To je na Makiškoj, na Makiškoj strani Ade Ciganlije. Koncert će biti odmah, znači posle parkinga. Mislim da svi dobro znaju gde se nalazi. Eto, taj i parking Ade Ciganlije. A mi smo odmah, kažem, posle parkinga je scena. Na tom jednom, da, na jednom delu. A vidjet će svako ko bude dolazio, bit će gužva. Kao gde su, tamo gde je gužva. Znači, to je pravi koncert. Pravi koncert i družimo se, pa između 2 i 2 i po sat. Ovo počinje u 21h, znači dođite na vreme. U kakvoj su kombinaciji voda, otvoren prostor i zvuk? Kako to sve ozvučiti da svako lepo čuje? Pa o tome se brine Sky Music, a oni su majstori svog posla, tako da ne sumnjamo u taj deo organizacije. Sada ne ulazimo u detalje koji zvuk koristimo za sam dan koncerta, ali bit će dovoljno glasno. Biće dovoljno glasni, biće baš lepo ovako. Ja sam baš srećan što smo prvi put nastupamo i na Adi Ciganliji ovako za veći broj ljudi. Lepo, da. Biće super, biće strava. Što se tiče Tropico Benda, još bih samo da dodam da smo mi uradili jednu novu pesmu koja bi trebala da se pusti, ako mogu tako da kažem, već sledeće nedelje, sledeći ponedeljak. Uradili smo spot na Adi Bojani. Jedna prava letnja pesmica. Sad ste naljutili sve ove Ade Ciganlije, nije trebalo to da pričaš. Na Adi Ciganliji smo radimo koncert, a na Bojani smo snimali spot. Ovo je jedna prava letnja chill pesma. Nekako mi nismo nikada u našoj karijeri imali takvu pesmu. Nismo se tim, da kažem, letnjim pesmama bavili, ali evo ovog puta ovo je jedna prava letnja pesmica sa super spotom, sa pozitivnom pričom. To nam je sledeće nedelje. Mi se vidimo 24. od 21. Dobro. Ako ti je do mene kao da čujemo narudžbinu, jer može ta pesma od naša publika, evo ja ću da ti ispratim ovdje to. Cena da ti pokažem. Pazi, molim te, na svo ovo stepenište i ove kablove. Tu su i tvoje ostale kolege. Izvoli. Samo da ne upadnem u vodu. Kažem nisam s njom, znaš da te lažem ponovo. Al koji uvek uzmeš me zdravo za gotovo. I opet ko razum da gubiš, bez kajanja sama se nudiš. Da ujed zmije lečiš novim otrovom. Kažem nisam s njom, zar da se kunem ponovo? Kakva budala sam bio, čavo me odneo. Nije mi suđeno, eto, da lutam ko ničije seto. Kad tebe nisam nikada preboleo. Ako ti je do mene, ne daj da me promene. Kažem nisam s njom, zar da se kunem po.
nisam nikada preboleo. Ako ti je do mene, ne daj da me promene, da me protiv tebe život okrene. Uzmi ili ostavi, voli ili zaboravi, pa neka se duša s tebom pozdravi.